Vorne bitte wo schlank ist. Ne, trava evo, mi se vidi da smo biti to zahar. Ja to važno, sve sa stranu tu ti možemo praviti. No, zve. Aj, neće ga maš, no, ma kuka smo se muzilsku nisam prezlajati. Evo, ita. Aj, tam na gorni. A ne, urino. Nekada imao više. Sam reći kao sam metar pa idem padom doći. Sve špage sam navrido. Moj. Sačmo. Kam je bolj zdaj? Zdaj bolj zdaj letinke dol? Pa poj nazaj. Čez vas dol pa je, ne? Ja, ja. Dobro. Pojmo, ne? Hvala, se vidimo dol. Ne bomo se še. Zdaj me kar zihne, ja. Evo, zdaj vidite. E, tko dol, naravno. Tko, ne?